svi oni koji budu zainteresovani da provedu uranak na Zlatiboru, to će moći da učine u Vodicama i u ostalim izletničkim mestima u vodopadu, u Gostilju kod vodopada, zatim u svim ostalim selima gde bude organizovan uranak. Takođe, hotelijeri su obezbedili određene popuste, tako da se cene kreću i do 20% u odnosu na redovne cenovnike. Svi su oni pripremili određene animacije, muzičko veče tokom prvomajskih praznika. Za posetioce Zlatibora tokom prvomajskih praznika, tačnije 2. maja, radit će i Ski centar Tornik. Ski centar Tornik će raditi od 10 do 17 časova i dakle gostima će gore biti na raspolaganju 6 osedna žičara i tubing staza.